Žensko, brate, i ti zakuvaš i do mojih kurac, vidiš. Neš ti u kurac. Sad dobro slušaj. Jednog udar, ja kupio. Konja. Konja. A ja ću... Ja ću... A ja ću vola da srušim. A to, brate, on nije teo. Već ga terali njegovi braća, familije, kaže, pa to, vidi šta radi konj, nešto kače. Ne, ja ću vola da srušim iz prve. Ako tebe oprizim u glavu. Ti iz kuraca do ovo celo. Te će da, kaži on, brate. Ajde, ne, seri. Vidi, brate, no ja nisam rekao. Ajde, ne dobacujte za moj stop. Do kuca. Ti, bato, znaš kuška ja pričam. Posle ćemo pričati. Ajde, može. Nije problem. Hoćete? Ajde, a samo jedan po jedan. Ajde. Ajde. Ne, treba tebe niko, bata tebe treba. Oho. Evo, bata bi vas ovako složio. Evo, ovako bi te složio. Kao metar drva. Na sve. Ne mi kurac, moj. Bato, aj kaži majke, se bojiš ovo? Jagnjecki, davaj, Dignem ovako. Ležaj. Ali moraš da me uvatiš da puždru. Oti ti mene. Nisi u kadru. Molim te samo. Kažu sam ti zbog čega. Do, za ovu moju. kad je on tak je tuku, ti izbio mali. Ti si Čovjek je konjom pa izbio na tebe. zavrnimo uši i nek ide kući. Da, dođi da mi zavrneš uši. Da zavrnimo uši. Ajde. Ajde. On nije svestan svoje nesvesti. Kaži mu on. Bato, što ti čuti? Čuti, Bato. Za džabe čutiš. Daj da mu zavrnemo uši, vežemo mu na baštu. Pa da, nek on dođe da mi zavrne uši. Ja te Bož da ti Bata priđe, on je 40 ljudi tu, na tebe. Vanjo, Ne sme niko da... Ja stani sa majke tvoje, evo fistu. Vanja. Bato, nemoj da te gunem. Nikad nisam te gunem. Brate, ajde kunem. Ajde kunem te sad. Da se bojiš, 26 ljudi ovako, stvarno kad popizim. Ja se skako sa mosta, on se da li mosta. Ja se skako sa mosta. Do devojke bio pred mene, Na devojku, da? Da. A se bojiš ovakih 20 kona? Kašli. Nemoj za krake. Da. Hvala. Ne čuje mi se telefon. Možeš da, kad me neko zove, da mi namestiš da se čuje? Ne znam. Da li je to da Majke mi. čuo, radi mu, Hajde doći. šta je bato? Ništa, znaš, pitoljačka. Ne znam, ovo nije moj telefon. To je... Ja pitam Aleksandra, ko si dat malo, kad ja ubijem. Da. U Trobiti. A Trobiti. A Trobiti imate, ja? Da se. Pito kod. Evo, simke, ovo je. Sam ja, mlago. Sjebeš? Evo ovdje. De. Kako me oči, ben? Evo ovdje. Evo. Dobro. Ne, shvatio sam neke stvari, pa... Evo. Ja ne znam žene. Alo. Ja, malo je. Ej, hoće da zapravi nosa. A? Di ćeš? Ne, hoće. Ajde, 20 dopuca. Što zostaju tamo pare? A neće. Onamo izjebao, jebote. Popi nešto. Nemoj mi ljubiti, mani me u kuku. Imam žvale.
Popiraš, što volete. Joj. Hoću da znaš šta? Hvat, Daj, stimuj, brat. daj. Šta će ti? Ne plaću, šta će ti? Ne. Ne. Jebut mi je. Rastiću. Nije ništa pio, ostavio 700 dinara, 900 buk. Koliko da serem kurac? Nemoj Popio, sereš. nemaš popio. Nemoj da sereš. A u satara materi kolazi. U satru ja moj man. Ajde, dobro. A, Hoće. Ali baba je bio Srbin kad je stvarao. Pa je baba bio Srbin kad je stvarao. Moj čale, Moj čovjek. moj čale. Da, Đole. a. A moj čaj, čaj. A gdje je Đole? Ono, Umro Đole. Da zovem, shvati. aj bata majke. Hvala ti batko razumeš. Miki, Roki, Ali dobro. daj batača. Moj čale, čale, cijel to. Pa njegov čale umro kad je vidio kako je budalu napravio. Nećemo, pogotovo na možda ja badno snimku. Žao mi je. Zavoli ga. Treba imati muda. Skijem ja. Skijem ja. Pa treba imati muda. Pa nemoj preksutra mire, daj da Ajde. pa metam tu da metam u pole. Ajde, bato. Nemoj, gore sedi. Posle ćemo ja ti ići na pivo i Ajde pičke. vidite.